Pa pijama i onda se obučem za emisiju ili... Pa da. Ali verovatno nešto ni i ne obučeš. Ma da. Jel se desne? Da, da, se dešava. Jo. Ma dobre. Ali svake godine napravim isto stanje. Sad ćeš bolje da imaš nego da nemaš. Pa to, različno, zato se nešto mi zapali, ja to mislim. Da. Šta ću onda? Nego ne znam da li budu samo da poskidam ovo sa stola, pa da složim, pa da prekrijem. Pa da koliko mi je to pametno, jebem li ga. Nećeš moći, zato što ćeš opet rasturiš. Ako budeš tražila, opet ćeš rasturiti. Ne vredi, jer mi je tamo čaša. Ovo ću sve moći, ali? Ovo su... Ti ovako stavljati pa ti neke čizme. Vidiš, ja ni ne znam, sve ti se... Jo, vidi. Wow. Sve mi izmešano. Ako meni su. Sve koč. Čarapica nekih. A sa ovom uopšte Silvanom nisam dobra. Znaš, ne znam koliko si prati, Aleksandra. A. Kad sam ušla, bila sam samo okej nastrojena prema nje. Pa dobro, ali šta ćeš, ne možeš ti... Kad ona nije nastrojena prema tebi. Da. To ne možeš... Ja vidim da nastrojena nije Anita prema meni. Šta da radim ja to? Šta, da idem po kući i da je molim da ja nju da ona bude nastrojena. Volim u... Ma glupost. Tako. Zabole me da ne kažem šta. Da. Jao, iste papučice, ja sam ova bela. Full. Te su meči. Pa ćemo ovo da ostavimo ovako, ovo je obuće. Ma da. Jes. Iste čizme imamo, iste. Te, a? Što je budale, majko mi. Obožavam te, majke. Žene. Vidi kak stiv. Najgore žena, ne znam da li ste vidiš o meni, koju god bundu kupila, šta god ja kupila. Tu je vešo. Veš. Ove, meni se to posle ne sviđa. Bundu. I bunda, i čizme, i nebitno, šta god. Pa malo isporam i onda mi dosadi. Jer i tebi isto, pa da. Da. Pa da. Tu su haljinice, to nekada tu sad. Nekada tu, okej. Okay. Znaš šta su mi samo kritiče, ove trenerkice. Da. No, upusti se, vreme da se mučiš, sad ću ja to čas posle. Da viš kako ću da odvojim. Ovaj, tako da. Vidje ovo kako se izmušao. Jel, i kako je ovo dobučio? Pa nikako, jednako tako da ga ostaviš pa da se ovo malo... Blam. Da. Kada me krava žvakala. Jes, ovo je blam stvarno. Obući. A ne vezi ispraviti sa ovo što. Kjelenke. Pol. Volim ja te sportski. I ja volim. Pa videla sam imaš i ti onaj kompletića stani i organika. Aha. A. Dobro je stanđama, zato ja kako sam ne htjela da... Ja ti si malo... jako, znaš što mi se dopada što si ti jako pametna devojka? Ja sam se malo zezala. Ne treba ti stvarno tako nešto. Bukvalno. Ali ti si inteligentna, tako da... Ja sam se slađo sprdala, meni je bilo dosta. Pa znam! Kako ne, ako ja sinoć. Ženo, smori se. Ne znam što da radim. E, pa to ti peče, ne možda objasniš ljudima. Šta je sad ovo? Mojica neka. Neka ti malo da se zezamo, ne znam šta je problem. Znaš, znaš šta vidim ovdje? Šta god bilo, šta god se je reklo, ono, ako sam nekoga pohvalila, odmah je problem, odmah te sa tim povezuju. Znaš? Da. Znači kapiraš priča, ja sam to skontala da je ovdje to tako. Ma šta te briga? Ženo, da ti kažem, ušla slobodna, apsolutno me ne interesuje ništa na polju, šta može da se priča i šta može da se kaže. E, ali da ti kažem, ja sam, mislim, ne kažem za drugo. Tebi je ovo full izdanje, ali full izdanje. Ti ne možeš da veruješ. Ko dve Maje, života mi, jedna ovaka i jedna onaka. Da. I onda ja kontam, znači, u principu, to je to. Znači, tvoji muškarci od tebe izvlače najgore.
Razumeš, je posao. A jesi ti reci mi, na primjer, nebitno što smo gledali na TV, ajde da ti ne podsjećam na to, onaj House Boom sada, što je bio i tako dalje. Reci mi, na primjer, kad je ono bilo, je li to moj, je li tvoj? Je li to moj, je li tvoj? A je li bilo, na primjer, i u privatnom životu da te neko smirivao, da nije moralo... Kako, u kom smislu misliš? Pa da budeš mirna. Da ne moraš da budeš ono... Ludača. Pa jeste, evo, na primjer, dok sam bila s Pecom, mislim, okej, jeste to bilo kako je bilo. Ali nije bilo. Nijednog trenutka mi nismo imali. Imali smo svađu kad smo raskinuli. Eto ti. I to ti je to. Ali nešto pitalo kao da si, da je on bio ljubomoran. Ti nisam smela neke Instagram fotografije. Jeste bio ljubomoran. Znači, ali opet si htjela malo da se promeniš, realno. Pa nisam, pa se sjetiš, mislim, ne znam koliko si to gleda. Ali ja nisam kačala slike po Instagramu. Nisi, da. Razumeš? Okačim sliku jednom u 15 dana, brat. Da, zašto mu je to smetalo, jasno. Stvarno sam bila. Onda možeš ti da se, vidiš da možeš da se... Se zavisi koliko ti je do nekoga stalo. Da, ali ne, on je okej, oni su imali priliku. Evo, sad kad su bile nominacije, ja više lepših reči o sebi nisam čula u zadnjih 5 godina. Jao, Majo, ovo, i ja kažem, vidjet ćemo za 2 mjeseca. Da li ćete tako da ga hvalite? Pa mislim, okej, hvalim, ne kažem. Ali ono kao, ti si super, sve full kao, a evo istina, evo ga. Ali tvoji ljubavni odnosi, bla, bla. Šta vas boli kurac za moje ljubavne odnose? Kako ja vas ugrožavam tim mojim ljubavnim odnosima? Znaš kako ja gledam drugaricu? Sada ću ti odmah reći. Znaš kako ja gledam drugaricu? Mene boli u šta ona radi, čime se bavi, ko je njen dečko, da li ona je s njim se svađa, šta je ona. Boli me u. Tako, a ko ona prema meni? Kad imaš sa mnom dobar odnos, to je to. Ja njega, ja tebe tako deklarišem prema sebi. Naravno. A što treba da radim ja, izvini? Što? Razumeš? Ne, nego mrzi je cela kuća, mrzit ću je ja. Ili lupa, voli je cela kuća, voli ću je ja. E pa ne idem, ne vodim se tom logikom, apsolutno ne. Kao malo, kao ono kao, se furala ovo ono. Ne prođe ovdje dan da je nekom ne kažem dobro jutro, laku noć, prijatno. Znaš, sad jebi ga, svakog od nas prati nešto u životu. Pa daj bre tvoj postupci i tvoja stvar, upravo to. Znači, ne nego, znaš šta je fora? Ovdje mi nekako mi se glumi taj neki moral. Znaš, mi smo svi moralisti, a neko ovdje, ne znam, jebo se ovdje jebo. Ba, ide bre, pusti me života ti toga. Da. Boli me ovo prema meni kad je neko full. Šta me briga, idi slobodno svako večer što se mene tiče. Znaš, koliko me zabole ovo. Jebate. Znaš, ja... Ali ne mogu svi to da razgraniče, znaš. Jer niko nije bezgrešan. Niko. I sviđa mi se ona tvoja rečenica, ono, grešnica sam, pa šta, ono, pazvan. To je to, pa da. Pa je tako, djeco, smiješno, stvarno, smiješna priča. Tako je. Upravo. Da. Da. I onda... Ako ja kažem za Maju nešto, ona mi je previše arrogantna. Tako je. Ona će da kaže kao, ako te jebe, pošto ja sam Maja kao ovo. Tako je, da. Ali, sad puno samo sve više na nja, nikad na tebe ne mrzim. Naravno. Ne, ovdje se ljudi upravo to tripuju, da. Da. Da tripuju se... Da tebe ne